Danas bi mi mogli potpuno mirno da postavimo pitanje gde su danas proleteri? Gde je danas radnička klasa? Gde je danas više od vek i po posle toga, kakav je danas položaj radnika i radničke klase? U odnosu na zahteve koji su tada postavljeni. Umesto stare buržoazije i proletarijata, kako se to nekad govorilo, mi danas imamo ekstra profitere i tajkune i radnike koji se dele na stalno zaposlene, povremeno i privremeno zaposlene i dugotrajno nezaposlene. I to je ta nova savremena nepravda i nova situacija u kojoj se danas nalazimo 166 godina posle štampanja komunističkog manifesta. Imajući sve ovo u vidu, komunistički manifest nije zastarelo štivo, koje bi trebalo zauvek da odložimo u muzej istorije. Komunistički manifest je i dan danas snažan politički progres i tekst za razmišljanje o pravdi i nepravdi, o smislu borbe i predaje. Širom sveta počela je jedna nova diskusija, podstaknuta, kao što sam rekao, globalnom ekonomskom krizom. Ima li izlaska iz neoliberalnog kapitalizma? Počela je potraga za alternativom. Mnogi su imali razne ideje. Šta je društvo, šta je novi koncept društva kojem težimo?